Здравствуйте. Тема лекции – мое учение о Боге. Метод применения прибора развития концентрации вечной жизни по РКАВИНУ. Učenje Grigorija Grabovoja o Bogu. Metod primjene pribora za razvoj koncentracije za večni život PRK1U sa uzajemnim međudejstvom duha i svesti. 10. februar 2018. godine. Dobar dan. Tema današnje lekcije je moje učenje o Bogu. Metod primjene pribora za razvoj koncentracije za večni život PRK1U uzajemnim međudejstvom duha i svesti. U ovoj lekciji ću ukratko ispričati o tome kako je moguće primjenjivati optičke sisteme u priboru za razvoj koncentracije za večni život PRK1U kroz duhovno dejstvo koje se odražava kao posledica u upravljanju kroz element svesti. To jest, materija duhovnog dejstva se razvija kao određeni nivo bez konačnog plana upravljanja, ali pri ovome na nekom rastojanju od prvobitnog impulsa duhovnog upravljanja se može uključiti struktura svesti i duhovnog upravljanja u beskonačnost, napraviti kontrolisan proces sa tačke gledišta logike tekućeg upravljanja koje postoji u svesti. I da biste iskoristili intenzivnije dati proces i tačniji plan upravljanja priborom za razvoj koncentracije za večni život PRK1U, potrebno je strukturu večnog života izdvojiti kao element koji ima uzajemno dejstvo sa priborom, u principu kao i sa bilo kojim tehničkim sistemom koji obezbeđuje večni život u beskonačnoj budućnosti. Ali pri ovome svest se razvija tako da može u perspektivi samostalno da proizvodi upravljanje bilo kojim sistemom realnosti. Bog, stvoritelj celog sveta, upravlja realnošću, polazeći između ostalog i svoje razvijene svesti. Zato, primenjujući ovaj princip na takav način da svest postaje sistem koji na logičkom nivou može stvoriti određenu obuku ličnosti na planu perspektivnog i dugoročnog upravljanja i dejstva na planu tekućeg vremena, možete element duhovnog dejstva misaono provući kroz sočivo, drugo po redu, veliko sočivo, u obrnutom smeru kazaljke na satu, ako računate od malog sočiva sa donje strane i od broja 9, i prevesti upravljanje u obliku jednog luka iza površine i posmatrati proces sve do broja 8. Na ovakav način mi prelazimo na duhovno dejstvo skoncentrisano u konačnom intervalu broja 8, u obliku simbola 8, i posmatramo u ovom broju dva određena prostranstva u unutrašnjosti dva kruga koji obrazuju broj 8. Možemo da zamislimo da je moguće preneti sažimanjem dva velika sočiva u ove krugove i dobija se kao da se u broju 8 nalaze dva sočiva. I ovde možete videti veoma veliku brzinu refleksije između ovih sočiva zato što ste zgusnuli informaciju. Odnosno, prvi je zaključak koji proizilazi iz ovog dejstva, koristeći u ovom trenutku pribor za razvoj koncentracije PRK1U, da mi možemo odmah ovde reći da upravo zgušnjenje, povećanje određenog nivoa gustine informacije, omogućava svesti da se približi duhovnom dejstvu. Tako postižemo da visoka koncentracija duha pri uređenom višestrukom dejstvu sa elementima svoje svesti može dovesti do toga da vi imate dovoljno aktivno upravljanje, a pri ovome je aktivnim upravljanjem moguće upravljati.
zato što ste u strukturu svesti sa kojom radite uneli praktično bilo koje zaključke, bilo koje ciljeve upravljanja, one koje ste formulisali rečima ili na drugi način. I kada vi tako formulisane ciljeve realizujete u upravljanju, tada dobijate i tačnost duhovnog dejstva po ciljevima prvobitnog upravljanja, a čak i po zadacima duše, između ostalog. Na ovaj način, radeći sa formulisanim ciljevima upravljanja, mi možemo ovde upravljati, na primjer, kroz strukturu takvog dejstva, kada se upravljanje provodi prolongacijom čak do nivoa duhovnog, rečima izraženog dejstva, fizičkog dejstva, to jest upravljanje počinje da utiče u principu na strukturu onoga što se dešava na takav način, da u toj strukturi počinje da učestvuje praktično čitav sistem realnosti. I započinje interakcija u smislu, na primjer, međudejstva reči, korišćenje upravljačkih sistema pomoću zvuka, gde vi možete u jednoj reči, na primjer, uneti, pretpostavimo, jedan nivo upravljanja. A ako se malo, bukvalno za milisekundu ili za neko vreme poveća, pretpostavimo, trajanje zvuka, upravljanje se može promeniti. Pri ovom nivou, pri ovakvoj dearhivaciji zvuka ili dejstva, ovo već počinje da se dešava, u suštini kao obrnut proces. To jest, vi počinjete na osnovu interakcija sa spoljašnjom okolinom, zvučnom sredinom, sistemom dejstva upravljanja, praktično sa sistemom realnosti, na takav način da dobijate nivo daljeg delovanja u vidu mnogo bolje i veće kontrole, nego što je dejstvo, na primjer, svesti i duha. Na primjer, koristeći reč formulisan u skraćenom obliku, izgušnjavajući tu reč i produženja nekih zvukova u upravljanju, vi možete, reklo bi se, praktično posmatrati isto tako zvučanje reči sa nekolicinom varijacija. Može biti čak da ove varijacije nije lako uvek primetiti, prelazeći na proširenje faze upravljanja na osnovu produženja nekih zvučnih elemenata. I to što sam sada rekao, na primjer, možete izgovarati reči na glas ili jednostavno u sebi, uvećavajući drugim duhovnim dejstvom bukvalno za milisekundu trajanje zvukova. I nekim rečima se može uvećati zvukovni nivo na takav način da primenjujući trenutno povećanje intervala vremena u odnosu na zvučanje reči koje izgovarate u sebi, jedna reč može postati beskonačnim dejstvom. I tada ćete vi doći do spoznaje statusa da reč može organizovati svet, u suštini realnost plana vašeg elementa dejstva i ciljeva upravljanja koji se nalazi u samoj reči. Na primjer, večan život. Uzmimo ove dve reči, ne izgovarajući ih tek tako, već da im povećamo duhovni status. Učinimo ih konačnim elementom, učinimo ga beskonačnim, kao što je, na primjer, beskonačni duh, iako smo ga prethodno mi projektovali kroz element svesti. To jest, u vidu konkretnih reči izgovaramo dejstvo. Ovo se takođe može koristiti u bilo kojem stvaralačkom upravljanju kada status reči postaje beskonačan. I upravo ovaj princip kada prvobitna informacija reči ima beskonačno značenje, upravljanje se izvršava na beskonačnom nivou. I vi možete na takav način realizovati realnost u beskonačnom vremenu, u potrebnom aspektu, što vam omogućava harmoničan, večan život. Na ovome završavam današnju lekciju. Hvala vam na pažnji. Želim svima harmoničan, večan život. Когда первичная информация слова имеет бесконечное значение, то и управление осуществляется на бесконечном уровне. И вы можете таким образом реализовать реальность в бесконечное время в нужном аспекте, что обеспечивает гармоничную и вечную жизнь. На этом я данную лекцию заканчиваю. Спасибо большое за внимание. Желаю гармоничной и вечной жизни.